Ćao svima, kao što ste vidjeli u naslovu klipa, danas želim da podelim svoje iskustvo sa mojom Hondom NC 750S. Obzirom da je došlo vrijeme da se lagano rastajemo, planiram da je prodajem, možda ste već vidjeli na oglasima, hoću da ispričam kako je moje iskustvo nakon nekih pređenih 2000 km samo. Nažalost, nisam mogao da pređem više, šta sam menjao sve na ovom motoru, šta mi se sviđa, šta mi se ne sviđa itd. Ali prije toga, jedna bitna stvar, što sam kupio ovaj motor. Ovaj motor sam kupio zato što nisam imao mogućnosti, planirao sam kupio neki Triumph Tiger ili ne znam XSR 700, Tracer 7, to sam nešto bio gledao u tom fazonu, ali tad nisam imao opciju da kupim motor na kredit, nov je bio 9.500 eura, nisam imao ništa da kupim u tom nekom rangu. I onda sam se odlučio, i Honda NC nova je bila u opticaju, razmišljao sam se na kraju između Honda NC 750S i Triumph Tiger Sport 660, ali sam se odlučio na kraju za ovaj, zato što nisam imao para za nov. I kad bi kupovao nov, mislim da bi išao na Triumph Tiger Sport 660, zato što, ne znam, 3 cilindra, malo lepši zvuk, malo drugačiji osjećaj itd. To mi se malo više sviđa, dok, na primjer, NC iskreno nisam verovao da će toliko da mi se svidi. Na primjer, kad sam kupio, kad mi je javio se kolega Mare Moto na Instagramu koji prodaje motore, uvozi švajcarske, kao imam NC-a, za tebe stiže iz Švajcarske, ako ti se sviđa ovo, ono, bla, bla, on mi pošalje, meni se pre svega svidjela mnogo ova sivo, tamno sivo, svetlo siva kombinacija. Ja sam bio u fazonu, brate, čim stigne, zovi me, i motor je trebao da stigne tipa negde u martu, došao negde u aprilu, ne znam ni sam šta se desilo, ali čim je stigao, ja sam bio u fazonu top. I on je rekao, ok, važe, vidjet ću koliko će izađe carina, šta, kako, javljam ti za cijenu. I na kraju sam ja ovaj motor uzeo malo više od 5.500 eura, tako nešto. To je bila neka prijateljska cijena. On je tada kod nas bio na oglasima tipa 6.500 do 8 u ovoj godini sa DCT-om. Ovo je 2016. godina, dual clutch, transmission, proći ćemo okolo s čim je motor došao i napisat ću u komentarima dole ispod bukvalno šta sam sve menjao, koliko me koštalo itd. I u principu što sam se odlučio za ovaj motor, znači bio mi je pristupačniji i nisam imao opciju da kupim, da uzmem neki moto kredit itd. I rekao, ajde da uzmem kao prelazni motor, prodao sam neki dodatni računar koji sam imao, neki streaming PC i skupio sve pare što imam da bi kupio, da imam se vozim celo leto. Planirao sam da idem s njim i dalje ture i sve to, ali išao sam nekoliko puta Pazar, Beograd i mogu da vam kažem da ovaj motor podnosi put fenomenalno. Znači, bukvalno, ja sam ga vozio na autoput 140, 150, 160, možda čak on ide kao strela, jako ubrzavanje nakon 120, nije baš nešto idealno, ali okej, pričat ću posle šta mi se sviđa na ovom motoru, šta mi se ne sviđa. I uglavnom to je razlog što sam ga kupio i nekako utisak mi je bio, ok, ovaj motor je dosta praktičan, ima ovde ovaj gepek gde možda staviš bukvalno ranac, laptop ili sve i nisam verovao koliko to u stvari praktično stvarno znači, zato što bukvalno imaš prostor kao skuter, pod sedište, a voziš veliki motor. I bukvalno kad sedneš na motor i imaš osjećaj da voziš pravi motor, vrati, ne da voziš neki skuter. Znači, motor je, ne znam, sad mi je malo žao. Što ga više gledam u garaži i razmišljam ga prodam, žao mi je, ali planiram da uzmem nešto novo. Pričat ćemo oko toga posle šta planiram da uzmem. Tako da, u principu, to je bio razlog, trebao mi je neki motor, što sam odlučio, razmišljao za DCT. DCT mi je bio u fazonu, vozio sam Hondu Forcu, vozio sam XADV i bio sam u fazonu, brate, ovo radi perfektno, za grad, za itd. Ali, okej, posle mi se možda čak i nije svidelo, ali svidao mi se manuelni mod što imaš kad voziš na Ibarsku, zato što mi se nije svidelo ponekad kad dođeš da pretičeš itd. Znaš, nije mnogo lepše osjećaj kad prebaciš sam motor u zadnju, pretekneš itd. Nego, na primjer, odvrneš pun gas i onda motor, kao ni stare automatika automobili, pod forsiranim gasom, on ga baci u manju, zavrti se, neki se haos izdešava i on krene da pretiče, ali u principu, iskreno, motor me oduševio, baš je kvalitetan i dobar i ima par stvari, naravno, koje mi se ne sviđaju, ali većina stvari mi se sviđa. Samo da se prošeta malo ovde, su palivo svetlo. Tako da to su neki razlozi što sam kupio DCT, iskreno nisam se pokajao. Motor je stvarno prevazišao neka moja očekivanja.
DCT sistem radi odlično, praktičan je dosta, snage ima više iskreno nego dovoljno, nego što će ti treba. Ovo je NC710S, to mi se dodatno svidjelo što nije X je malo više podignut, ima malo više plastika, a više je bio kao neki naked model, ali opet je došao sa ovim protektorima za ruke, bio je neki mali windscreen ili zaštita od vetra, vetrobran, ja sam stavio kod Ivana ovaj novi i to je ispalo fenomenalno. Svašta nešto sam još menio, full zastere, ovo sam sa Jovanom Dašićem radio, to je, brate, mislim da je zbog ovoga unikatno, brate, ima to spoilere, ali su funkcionalni, objasnit ću posle njihovu primjenu. U principu, to bi bilo to što sam se odlučio, da kažem, za ovaj motor. Sad, šta mi se sviđa, a šta mi se ne sviđa kod ovog motora, rekao bih da mi se sviđa većina stvari, 90% stvari mi sviđa. Sviđa mi se što je solidno baš udoban, ima dobru poziciju sedenja. Ja sam podigao malo volan, tako da položaj sedenja je baš udoban. Znači, bukvalno ako sediš, vidiš, imaš taj neki opušten, da kažem, položaj vožnje, baš super. Sad sam na centralnom štendoru, ali super je. Šta uvek tražim i dan danas je ručicu za kvačilo. Mislim, navikao sam se neko vreme, čim bukvalno se prozaš jedan krug se navikneš, ali kad sedneš prvi put, automatski tražiš ručicu za kvačilo, zato što ovaj motor nema, zato što je automatik. Na S-u je visina sedišta niža, što je super, dobro je za niže vozače, bukvalno mislim da je 790, što znači ako si niži vozač možeš da sedneš bez problema. Udobnost za dvoje, vozio sam dve ogromne osobe, mene i nekog drugara, motor, M što ima snage povuče, M što je udoban, super je, tako da to mi se sviđa. Šta mi se ne sviđa? Ne sviđa mi se napred jedan disk, iako ima dovoljno snage da zaustavi, ali bukvalno u većini slučajeva motor je dosta težak, ima 220 kg, znači moraš malo jače da stisneš kočnice, ali to su sad vidim popravili na novom NC750X modelu koji je izašao ove godine. Šta mi se ne sviđa? Prvobitno sam mislio da je vešanje sranje, ali onda sam skapirao da je motor došao sa nekim falinkom, to je trebalo da se radi servis viljuški, se zamene ovi semerinzi za volan itd. I ne sviđa mi se što što nisu upside down viljuške, ali u principu kad sam uradio servis ti izmenio semering i sve te zebancije, što me koštalo tipa 350 € motor je 10 puta drugačije se ponašao, znači dosta je postao udobniji, ovako je bio malo tvrd, ali onda u stvari samo viljuške nisu radile taj dumping napred dobro, brate, znači sad rade perfektno i sad je još 2 puta udobniji. Sad kad je ovako sređen, ne znam šta ga prodajem, ali ispričat ću na kraju šta mi je ideja. Tako da, osim toga, šta mi se ne sviđa, nemam pojma. Iskreno, šta mi se ne sviđa jedino, kad voziš negde malo dalje na autoput, na autoput je super, bukvalno daš gas, voziš, uživaš, ali malo fali snage, recimo za preticanje. Kad pretičeš, ako ćeš, imaš 110, treba pretekneš sad neku drugu traku, odvrneš gas, ima on dovoljno snage, ali nije to sad nešto kao recimo bukvalno i na teneri je to bolje. Znaš, tenera ima malo jači taj obrtni moment, prebaciš ga u manju, pretekneš, ima malo više te snage te povuče, dok je ovdje više kao daš gas i on krene da ubrzava i zaobiđeš. Mislim da ćete da me razumijete možda. Tako da to su neke stvari koje mi se možda ne sviđaju, samo da s druge strane, da li ima nešto što mi se ne sviđa, fabrički zvuk mi je bio sranje, mislim sranje, nije to, bukvalno se motor nije čuo ništa specijalno, ali ja sam stavio Leo Vinci, sprovešću vas sad za sve promjene šta sam radio, ali samo da vam kažem šta je plan za dalje, što ga prodajem. Na oglasima je motor 65.000 €, možete da vidite taj oglas, kačit ću ga u opisu ovog videa, ali plan je da se vratim ponovo na taj neki retro fazon ili na nešto specijalno ili na nešto skroz treće, tako da bukvalno imam 100 ideja, ne znam ni sam šta će biti finalna odluka, ali jedna ideja je da kupim XSR 900, to mi je jedan od najlepših motora trenutno, zato što ima taj retro izgled, ima taj CP3 zvuk, prelep je, meni je taj motor fantazija, kako izgleda i kako se čuje, još plus sad Yamaha za 2025. je napredila recimo 5 stvari, dok na primjer Triumph Street Triple RS koji sam gledao, na primjer oni nisu rešili čak ni vibracije.
znaš, on, Triumf, vozio sam ga na demo day-u, on ima vibracije, i rekao, aj, brate, znaš, adresirat će bar taj problem, bukvalno na internetu ljudi listaju taj problem već neko vreme, oni ni to nisu rešili, dok, na primjer, Yamaha je rešila novi quick shifter, novi ekran, udobnije sedište, bolja suspenzija, bukvalno stvari, sve što si iko žalio prošle godine, oni su to zamenili na novom XSR-u. Tako da, brate, to je top 1 izbor, ali sad je ušlo izbor i onaj neki super skuter, Italjet Dragster Twin, koji je tipa pravi samo 700 primjeraka, ali tipa 15.000 eura. Ali, na primjer, to je baš nešto unikatno, što bi bilo zanimljivo da se vozi, da se snima malo i za kanal, i za sve i svašta. Ili možda čak da kupim nekog sportaka, lupam, Yamaha R9, ili, ne znam, Kawasaki ZX4, mi je top. Da može se kupi, da se vozi na ulici Yamaha R6, to bi kupio bez razmišljanja, taj motor mi je prelep. Tako da nešto u tom fazonu svašta nešto razmišljam i to je nešto što planiram da, kako se zove, menjam više za svoj neki merak i za svoj neki, da kažem, gušt. Generalno ovaj motor, kada ga gledam ovako, mi se sviđa kako izgleda. Više mi se sviđa od pozadi nego napred. Napred ovaj far je malo sad outdated, iako je LED. Sve, generalno, mislim, ovak sivo-crna kombinacija je jedna od najlepših za NC. Još plus ovaj Leo Vinci bukvalno došao kao fabrički, vidite ćete sad. Pričat ću šta sam menjao sve na njemu, ali u principu, mislim, hoću kažem, sviđa mi se, ali mi se ne sviđa toliko kao recimo koliko mi se sviđao moj Cafe Racer ili moj XSR 700, napravit ću poseban video o tome, o motorima koje sam vozio, tako da ako vam se to nešto sviđa, pišite u komentarima da li želite da gledate taj klip. I u principu, da, to sam teo da kažem, ne bude mi taj neki osjećaj, vrte, sad ću ga parkiram i da uživam, ovako okej, uživam, sviđa mi se, ali nisam sad nešto oduševljen toliko koliko mi se sviđa, znaš, sviđa mi se što radi sve kako treba, ali nema sad nešto mi budi ovde, u srce, u dušu, ne znam. Iako se čuje brutalno, upalit ću ga, iako je sad kasno, snimamo u 12 sati, 11, kad su svi zaspali u garaži kod mene, mogu da upalim čisto kratko da vidite kako se čuje motor. Ne znam koliko će dobro se uhvati zvuk ovde, ali čisto vidite kako taj cold start zvuči sad sa Leo Vincijem. Dosta dobro zvuči cold start, pogotovo s Leo Vincijem, bez DB killera. I u principu to je to. Znači, to je plan, generalno, to sam teo da vam podelim, čisto kao neki malo zimski kontent i dok je još Honda tu, zato što kad se rastanemo, bit će mi je žao. Sad da vas provedem šta sam menjao, pre svega da vam ispričam šta je ova magija ovde sa ovim krilima. Jel se snima još? Snima se. Top. Sad šta je magija s krilima? Usmerivači vazduha. To smo bukvalno, ja sam seo jedan dan ispred motora na ulici i razmišljao, bilo bi dobro da imam neku malu zaštitu za kolena, a da napravim da izgleda cool. I onda sam napravio, bio sam kod Jovana Dašića, koji je bio jedini ludak koji je hteo to da radi sa mnom i napravio to neki usmerivač vazduha. Vidite spreda kako izgleda i s jedne i s druge strane, bukvalno dođe ispod ovih maglenki, tako da mislim da izgleda skroz cool, ne izgleda sad nešto toliko strašno, nego izgleda i moćno. Sviđa mi se što je motor dobio s te strane malo kao na masi, pogotovo od pozadi kad se gleda, bukvalno imate malo te kao neke kutije. Sad, ove plastike imaju dvostruku ulogu, znači one uvlače vazduh i dole ga izbacuju, pošto znate da NC ima položaj motora dole, pre svega gledate motor, Honda NC 40.000 km prešla. Javite mi koji motor izgleda ovako. Znači, novo ljudi, novo. Fenomenalno. Tako da to je neka igrancija, zebancija koja me koštala, mislim, malo više para, ali dobro, Jovan mi je izašao u susret, nije me, pazi, pokakila me ptica, bit će para. Kako se zove, tako da, to je nešto, jedna stvar i šta se menja. Šta se menja još, fuzastere, ovaj GV protektor za lanac je bio došao s njim, ovi slajderi su došli sa njim, ovo je došlo sa njim, mater bi štitinci ruku, maklenke sam ja stavljao, ove nalepnice NC sam ja stavljao, merač pritiska u gumama,
ove neke ručice od grip, od tenisa sam stavljao da mi bude malo udobnije. Ima grejače ručica, ali izgubio sam u plastiku, to moram da nađem. Fabrički su grejače ručica. Vizir, kod Ivana sam radio dole na Karaburmi, momak radi vizire bolje nego fabrika. Izgleda brutalno i stavio sam onu keramičku zaštitu da se ne faša kad ga čistiš itd. Teo sam da mu menjam migavce, ali bio sam u fazonu neko stane nešto malo originalno. Napred ima jedan disk, to sam vam rekao, koči ok, ali malo fali tu stopping power taj u odnosu na težinu ovog motora. S ove strane, evo ga ovdje i ovaj, kako se zove, samo da centrišem malo ovaj telefon. Ima ovaj, što sam rekao, isti taj usmerivač vazduha. Ovdje ovaj, đavo, kako se zove, ručica za zadnju kočnicu. Ona mi se malo iskrivila, zato što mi je motor jednom pao na parkingu i ovdje ni ne vidi se, ali ima zbog toga, kao što vidite, malo isfašena ova plastika, ali da vam nisam rekao, možda ne biste ni primijetili, ali to je nešto što me smara, ali šta se radi? Pozadi, ovaj Leo Vinci, pazite kako izgleda, kao fabrički za ovaj motor. Pazi, brat, sivo-crna boja u kombinaciji isto kao motor. Fenomenalno. Tako da u principu da, to je to nešto što sam menjao na motor, ispisat ću cijelu listu, ima ovaj fabrički držač zadnjeg kofera i ovdje, brate, ovaj trunk, ako ne znate za NC-a, ovu stariju varijantu, znači u desno otvarate ovaj gepek gdje ja držim nešto od opreme, ima tu mesta prilično lijepo, da uđem unutra kamerom, čisto vidite, tako da to mi se sviđa, ovo je. Mislim, ne znam, možda ću se pokajati što ću prodam NC, ali možda nekad u životu, što kaže jedan drugar, i ovdje sad ispod zadnjeg sedišta ima, podignete da sipate gorivo. Znači, centar i rezervoar i motor su mu dosta nisko i onda to je razlog što se ovaj motor vozi baš lagano kako se vozi. U principu, kako se zove, šta sad da kažem, možda ću se pokajem što ću prodam ovaj motor, generalno mi se sviđa i sve to, ali što kaže jedan drugar što planira sad da vozi GS-a, vozi multistradu, kaže svaka kuća treba da ima jednog NC-a za svaki dan. I ja se iskreno slažem da imam pare da ga ostavio bi ga, ali pošto nemam toliko para, trenutno da imam više motora, nažalost morat ću se rastavim s ovim motorom. U principu to bi bilo to za ovaj klip, hvala što ste gledali, do sljedećeg druženja, pozdravljam vas brat Rakiša. Ćao!